Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Pavle, vi gledate kanal Fragrance Trip. Danas ćemo pričati o dva parfema o kojima se u zajednici jako puno priča, verovatno ste čuli za njih, to jesu Creed Green Irish Tweed i Amouage Reflection Man. Bez daljeg odugovlačenja da pređemo na video. I kao što rekoh, danas ćemo pričati o dva parfema. Prvi od njih jeste Creedov Green Irish Tweed ili takozvani kralj proleća. Note ovog parfema jesu verbena, iris, ljubičica, ambergris i sandalovina. Prvo želeo bih da vam kažem, ovaj parfem ima ubedljivo najlepše otvaranje od svih parfema, ukoliko mene pitate. Miriše jako zeleno, pomalo citrusno, provlače se tu te cvetne note, ljubičice i irisa. Mnogi ovaj parfem povezuju sa jako popularnim dizajnerskim parfemom, a to jeste Davidoff Cool Water. Bio je jako popularan krajem 80-ih i početkom 90-ih. Ne bih rekao da ova dva parfema mirišu isto. Creed je dosta zeleniji, dosta upeglaniji i prefinjeniji miris. Da li opravdava svoju cenu, to je na vama da procenite. Ukoliko mene pitate, ovo je jako lep prolećni parfem. Što se tiče performansi, trajanje je jako solidno, od 8 do 10 sati, što je sasvim ok za svež parfem, Creed Green Irish Tweed. Drugi parfem o kome ćemo pričati danas jeste Amouage Reflection Man. Ponovo, jako lep prolećni parfem, nije jeftin, jeftiniji je od Creeda, ali ponovo skuplji je od onoga što inače možete videti u parfimerijama kao što je Jasmin, kao što je Sephora. Note ovog parfema jesu ruzmarin, ružičasti biber, petitgrain, koren irisa, jasmin, neroli, ylang ylang, sandalovina, pačuli, vetiver i kedar. Znači, ovde se radi o cvetnom muškom parfemu, to neke ljude može odbiti na prvu, ali verujte mi, ovaj parfem je jako lep, većini ljudi se svidi. Kako inače miriše? Miriše kao da ste uzeli Pradu L'Homme i Le Mal i to spojili u jedan parfem, uzeli najbolje ta dva parfema, spojili sve u jedno, poboljšali kvalitet sastojaka i performanse, dobili biste Amouage Reflection Man. Jako elegantan, jako zreo miris. Sve u svemu opravdava hype koji je dobio od zajednice. Obavezno probajte Amouage Reflection Man. Što se tiče performansi, odlične su od 10 do 12 sati. Projektuje odlično, kao što se i očekuje od Amouagea. Možda nije na nivou nekih drugih, kao što su Interlude, Jubilation, ali definitivno odličan parfem za proleće. I to bi bilo to za danas. Ukoliko vam se dopada ono što ste videli, subscribeujte se na moj kanal, lupite like, kliknite na zvonce kako biste dobili obaveštenje kada bude izašao sledeći klip i do sledećeg viđenja. Pozdrav!